lago nekako tamo. Pa ne, onda godi. Kako su ne? Mi moramo napraviti noga, potrebamo noge. Je, je, srna je. Ma nije srna, srndak je 100%. Ubi se već. Ide, na ribe jedu, ja idem od srna. Lava. Nikad prazan doma je. To noće lovci govore. Potiraj nazad, potiraj! Ma u prtu će se ono. Potiraj unazad! Zašto? Neće se moći oprtit gori! Neće, Boga zna ona točno gdje ide! Ne vidiš kako je snala u nikad igre nutra! Šta i čujela je blizu plivala. Ima rožiće. Samo uši. Tamo snima djece, tamo ja snima zbudalo. Ja sam noći to više od šume, jedi ga. Ja dojdem na more pa blago vidim. Meč, meč si full, ali vaske, daj malo to ulovi. Dobro, i sada medo neće, a? Ludi su joj, nije mi ako mi ovo pustimo. Ti ludo. Baš borba. Da, ovo je borba. Ovo je borba za opstanje. Kad njoj dojde, da... Da nije ovo žal sad. Da kad njoj dojde, da mora plivat priko, to je i opstanje. To je... Dole mali šest, da nam nima pašta.